Dobrodošli u moj novi video na kanalu Moj svet biljaka, ja sam Irjana i u ovom videu želim samo da vam pokažem par mojih orhideja koja se trenutno nalaze u fazi cvetanja. Želim da uživate zajedno sa mnom za trenutak u ovoj lepoti i divoti ovih biljaka. Na početku samo da vas podsjetim da postoji Instagram profil Moj svet biljaka, pa slobodno me zapratite da zajedno razmenjujemo svoja iskustva vezana za negu i gajanje orhideja kao i ostalih sobnih biljaka, a tu je i moj YouTube kanal, pa ukoliko se niste prijavili, slobodno se prijavite. Prijavljivanje je besplatno i na ovom kanalu možete pronaći mnoštvo korisnih informacija i saveta vezano za negu i gajanje orhideja. A sada uživajte! U ovom videu želim samo da vam pokažem ovu lepotu. Da vidite ove moje orhideje koje su trenutno sada u cvetu, kako su lepe, prelepe, prosto božanstvene. Neke orhideje mogli ste i da vidite u ranijim videima, kao na primjer evo ovu koju sad trenutno vidite pred vama, ovo je moja orhideja. Postoji nekoliko videa o ovoj orhideji koja je sada trenutno u cvetu, kao što vidite. To je ona čuvena orhideja koja je izbacila 4 keiko biljke, korena i dalje nema, ali je zato izbacila novu cvetnu granu i upravo sada vidite kako je lepa, u cvetu je, rascvetala se i još dugo i dugo će cvetati. Pogledajte, za sada se svaki pupoljak otvorio, nijedan se nije osušio, što sam veoma srećna. Evo pogledajte, jedan, dva, tri, i sa ove druge strane 4, 5, znači 5 ukupno ima cvetova i ovaj 6. počinje da se otvara, znači svaki se otvara od kraja, znači počeli su da se otvaraju prema sredini i još 1, 2, 3 pupoljka su neotvorena, znači ova orhideja će bukvalno cvetati pa sigurno još mesec, pa možda i čak i 2 meseca. Pogledajte ovu lepotu, ovo je stvarno božanstveno, savršena lepota. Da vam pokažem još jednu orhideju, ovu ste možda videli u takođe od nekom od prethodnih videa, bila mi je samo kao scenografija prilikom snimanja nekog od videa. Pogledajte ovu lepotu, ova orhideja kupljena je u februaru mesecu, negde krajem februara meseca, i mogu vam reći da čini mi se da je ovo jedna od orhideja koju sam u poslednje vreme najbolja izabrala. Ovo je orhideja, znači nije odbacila ni jedan pupoljak koji se bio formirao, to jest koji je bio na grani kada sam je kupila. Znači to je najbolja orhideja u poslednjih, mogu reći, godinu dana koju sam izabrala, da je ovako lepa, da se lako prilagodila mojim kućnim uslovima. I pogledajte, puna je cveta, pupoljak jedan po jedan se otvara i prelepo. Pogledajte, ovo je prosto božanstveno, lepota, savršenstvo. Pogledajte. A ovo je još jedna orhideja koju sam takođe kupila u januaru mesecu, i to je jedna od orhideja
koju sam prvo kupila u ovoj godini, vidite, još uvek je u cvetu. Znači, sada je sredina marta i ova orhideja još uvek cveta, znači bukvalno 2 meseca je u cvetu ova orhideja, a još uvek je, znači, u cvetu. Uživaću u lepoti ovih cvetova još, nadam se, najmanje mesec dana. A sada da vam pokažem, ovo je jedna od starijih orhidejica. Ovu orhidejicu zasadila sam u linenim kuglicama. Duple su ove, da tako kažem, saksije, ove su u stvari čaše. I evo, orhideja izbacila cvetnu granu, vidite, počela je da se otvara, pupoljak po pupoljak. Evo, vidite kako je lepa, prelepa orhideja. A sada želim da vam pokažem, evo, još jednu orhideju. Ovo je, opet da vam, da tako kažem, najnovija orhideja koju sam dobila od svog supruga za 8. mart. Pogledajte kako je lepa. Zanimljiva kombinacija boja, žuto-roza i bela. Prelepa je, pogledajte. Ova orhideja, vidite, ima još nekoliko, tri neotvorena pupoljka i uživaću u ovoj lepoti narednih meseci. Pogledajte, samo da pokažem, orhideja koju je izabrao moj suprug. Pogledajte, ali evo, poklenu se u zube ne gleda, pogledajte kako ovdje ima neko oštećenje. Ali to se nije moglo videti ni onda kada je on kupovao, znači birao. To je kasnije odreagovala orhideja prilikom privikavanja na kućne uslove. Ovo je, čini mi se, posljedica hladnoće. Orhideja je bila na hladnom, malo se smrzla i posle nekog vremena odreagovala je na promene. Znači, posle je stigla kod mene kući. Ovde su, znači, sobne temperatura nekih od 20 stepeni i to je reakcija, znači, na hladnoću, gde bila je na hladnom, tamo gde je kupio, u cvećari. I to bi ukratko bilo sve u ovom videu. Samo želim da vam pokažem ovu lepotu, da malo uživate zajedno sa mnom u ovim raskošnim i prelepim cvetovima mojih orhideja. Toliko u ovom videu. Ako vam se svideo video, obavezno lajkujte, komentarišite, iznosite svoje iskustva i zapažanja na ovu i slične teme. Veliki pozdrav, uživajte u cveću i svako dobro vam želim do narednog videa. Sve najbolje!